Novu školsku godinu Škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost počeće, da kažemo, sa novom direktorkom, iako ste dugogodišnji radnik ove škole. Maja Novaković, oligofrenolog, škole sada na mestu direktora. I ono što nas interesuje, ajde da pomenemo prvo taj početak u ponedeljak 1. septembra, da li je sve spremno za početak školske godine, a onda ćemo o planovima. Sve je spremno za početak školske godine, uveliko se radi, celog avgusta smo imali neke obaveze, ali od 1. septembra krećemo definitivno, sve je u redu. Eto, da kažemo, spremno je sve, nismo ni sumnjali, vidimo da su sve škole pa i vi spremni, a ono što nas posebno interesuje, s obzirom da ste sada vi direktor škole i što ste, da kažemo, i bili dužni prilikom konkursa i izbora da izložite, jeste vaš plan, neka vizija tokom vašeg mandata, pa da čujemo šta to planirate da kažemo, i šta će to škola nova imati u narednom periodu. Pa znate, već uveliko godinama imamo problem sa salom za fizičko vaspitanje. Trenutno imamo nešto u planu sa sportskim centrom oko projekta i realizacije. Nadamo se da će da nam uspe, ali to je već dugogodišnji problem, ali još uvijek je na prvom mestu, znači to. I dobijanjem sale dobili bismo i dodatne radionice, dodatni prostor za još neku učionicu, tako da bi mogli malo rasterećenije da funkcionišemo. A neki moji planovi i vizija za budućnost ove škole jeste stvaranje radnog kampa u kojoj bi bila uključena i hipoterapija, pošto je to naročito našim učenicima i deci iz redovnih škola koji dolaze ovde kod nas na dodatnu podršku. Mislim da će na osnovu nekih analiza i anketa koje su vršene svuda u svetu istraživanja, vidi se da ta hipoterapija ima velikog efekta, pa se nadamo da ćemo uz pomoć sponzora, donacije, možda eventualno neki deo i opština, da napravimo taj radni kamp u kome bi bili uključeni i članovi našeg dnevnog boravka, znači to su i odrasle osobe sa posebnim potrebama, ta radna terapija bi dobro došla i njima, a takođe i našim učenicima u okviru praktičnog rada. Da li bi to negde bilo, da kažemo, u sklopu škole ili negde, da kažemo, u okruženju? Pa, prvobitno je bilo po ugledu na školu Milan Petrović iz Novog Sada, koje mogu da kažem da je pionir u celom procesu inkluzije, oni su dosta toga uradili. Oni u okolini Novog Sada imaju radni kamp, a je moja neka prvobitna zamisao bio, pošto znate da su sela napuštena, ima dosta napuštenih imanja, ako možemo s pomoć opštine da dobijemo neki kuću sa okućnicom, znači za početak, da to nekako sredimo, uredimo, da bi mogli da nastavimo sa tim planovima. I kako funkcioniše taj radni kamp? Kako izgleda jedan, da kažemo, dan u tom kampu? Postoje, evo, po ono što smo mi videli kad smo bili pre par godina u Novom Sadu, u stvari to je učenik pored Novog Sada, veoma lepo sređeno jedno poljoprivredno domaćinstvo sa kućicom onom iz Vojvodine, sa onim njihovim bunarima. I znači uređeno veliko dvorište, oni tu imaju rasad cveća, sadnica, bave se proizvodnjom pečurki, imaju jedan deo gde za svoje potrebe i škole, pošto je to tamo velika škola, sade povrće, papriku, paradaj, znači to su uključeni svi. I onda posle od tih nekih proizvoda, pošto oni imaju veliko prostranstvo, čak imaju neku materijalnu pomoć, pa za eventualno neke dodatne potrebe u školi na taj način se i finansiraju. I zamisao je da tu postoji i štala za konje, za hipoterapiju, pa to su sve zamislili. Do realizacije vidjet ćemo. Važno je da ideja postoji, da kažemo, onda i dobra volja, pa će se sigurno naći i sredstva. Da pojasnimo još samo i hipoterapiju, šta ona podrazumava i koliko je značajna deci. Hipoterapija je terapija sa konjima, pre svega je predviđena za decu iz autističnog spektra poremećaja i dosta velikog uticaja ima na njihovo ponašanje, jer znate da su to deca, da kažem, u svom svetu,
da retko reaguju na neke stimulanse iz spoljašnjeg sveta i da tom terapijom dolazi, ima efekta, znači deca se nekako opuštaju, postaju otvorenije za spoljašnji svet. Kada govorimo, da kažemo, o planovima, sigurno oni očekuju i neko ojačavanje kadrovske strukture. Trenutno postoji zabrana na zapošljavanje u javnom sektoru. Da li vi imate neki problem ili potrebe za nekim kadrom? Potrebni su nam defektolozi kako bismo, pošto stiže veliki broj zahteva, sada je to aktualno iz redovnih škola za potrebe pružanja defektoloških usluga deci koje su u redovnom sistemu obrazovanja, znači i po odluci interresorne komisije imaju pravo na tu dodatnu stručnu pomoć. Naši defektolozi ove godine su svi sa punim fondom časova, tako da ti časovi dodatne podrške su im, znači, preko norme. Znači, oni već 3 godine to radimo bez materijalne nadoknade, ali u interesu je da pružimo svoje mogućnosti, jer smo postali resursni centar. Znači, to nam je u planu, a sada što to zakonom još uvek nije regulisano kako, vidjet ćemo. Tako da, znači, postoji potreba za defektolozima, oligofrenolozima. Eto, za kraj razgovora da pomenemo što se tiče tehničke opremljenosti i asistivnih tehnologija. I ranijih godina je bilo reči, znači imamo opremljenu senzornu sobu koju koristi i naši učenici, a i deca iz redovnih škola i vrtića. Imamo učionicu opremljenu po Montessori metodi i tako da je to jedan još plus za našu školu u odnosu na redovne škole, kakve su naše mogućnosti. Direktorka, hvala. Mi ćemo naravno i tokom školske godine nastaviti da pratimo vaše aktivnosti. Hvala i vama.